Ja mogu da kažem da su radovi završeni. Za sutra je planiran jedan veći sastanak između ljudi iz gradske toplane, odnosno mene i mojih saradnika, izvođača radova, to je Gastech iz Indije, svih nadzornih organa i nadzora nad mašinskim instalacijama, nad građevinskim radovima i na elektroinstalacijama i takođe ljudi iz Komisije za tehnički prijem koja je formirana nešto pre nove godine, koje u principu treba da da svoj konačni sud da li je to sve u redu i da eventualno dobijemo rešenje za probni rad, kada ćemo konačno krenuti sa tim probnim radom, a nakon toga i u eksploataciju celog tog sistema. Kažem, sutra će se održati taj sastanak, nakon toga znaćemo da li uopšte ima primedbe od strane nadzornih organa, da li ima primedbe Komisije za tehnički prijem i definisat ćemo neke okvirne rokove za početak tog probnog rada koji ja očekujem u narednih nedelju do 10 dana. Kada smo govorili o prelasku na gas, vi ste istakli jedno važno pitanje da se uskladi nabavka mazuta i plina, naravno. Kako je sada tu situacija? Treba otkazati dobavljačima da ne dovoze mazut, znamo i da je poskupeo. Da li ste to pitanje rešili? Naravno da smo rešili, sve stručne službe su pravile analize o našim potrebama, daljim potrebama za mazutom i potrebama za gasom do kraja grejne sezone. Ja moram da kažem da je bilo izvesnih problema u snabdevanju mazutom, jer sve toplane i uopšte svi korisnici koji se snabdevaju mazutom od NIS-a imali su ugovor samo do 31.12.2019. godine. Nakon toga niko ne, NIS jednostavno nije zaključio ugovore nakon tog perioda. Mi smo na vreme podneli predlog za aneks, međutim dobili smo nove cene i nove uslove plaćanja. Aneks je trenutno na potpisivanju u NIS-u i ja očekujem da se ovih dana vrati. Što se tiče snabdevanja mazuta, nemamo sada nikakvih problema, osim što je to cena znatno, znatno porasla i mislim da gasifikaciju kotlarnice Senjak radimo u pravom trenutku, da izbjegnemo eventualno povećanje cena prema našim korisnicima, jer taj sam skok mazuta direktno utiče na cenu sa kojom ćemo mi ići prema našim korisnicima. Kažem, uvođenjem ovog gasa, za početak sprečit ćemo situaciju u kojoj možemo da se nađemo da povećamo cene. Evo, rekao sam, toga neće biti ove sezone, a vidjet ćemo nadalje. Dakle, to je i odgovor na pitanje da li ćemo imati nešto jeftinije grejanje po metru kvadratnom, odnosno po utrošku kada pređemo na plin. Neka to bude odgovor na vaše pitanje, znači ove sezone neće biti promjena cene, a kad se završi sezona napravimo kompletnu analizu i vidimo dalje kretanje i mazuta i gasa na tržištu, donećemo odluku kao što radimo i svake godine za sledeću grejnu sezonu, odnosno za grejnu sezonu 2020-2021. Za sada nema povećanja cene, ja moram još jedno da napomenem, mi ovo ne radimo zbog cene, nego radimo zbog toga da svi građani Pirota imaju određeni benefit zbog toga, to je čistija životna sredina, o tome se mnogo govorilo zadnjih dana, videli smo da su veliki broj gradova u Srbiji imaju veliku zagađenost vazduha, upravo toplane i individualna ložišta znatno doprinose tome. Tako da će ovo biti jedan skroman doprinos gradske toplane na životnu sredinu u Pirotu. Ja mislim da će osim naših korisnika i svi ostali građani imati neke koristi od toga.